U današnjoj epizodi novi nudla izazov. Ćao drugari Ćao, ljudi. i dobrodošli nazad u još jednu epizodu. Društvo, danas ću imati jedan zanimljiv izazov. Tako je. Tomo, šta danas radimo? Danas ćemo Milano da probamo ove kinesko-korejske nudle. Tako je, znači u bloku 70 smo kupili neke Tako je, blok kineske nudle. 70, da. I oni uvijek imaju tako neke egzotične stvari u tim njihovim prodavnicama. I ovdje imamo nekoliko vrsta nudle, tačnije imamo 4 pakovanja sa nudlama. Dve su blage, koliko ja znam, dve su mega ljute. Tako bi trebalo da bude makar. Da, jedne su ljute, druge su ono ekstremno ljute. Da, imamo ove korejske koji su navodno ekstremno ljute nudle, inače korejske nudle su poznate po tome da su veoma ljute. Imamo kineske neke koji su tako veoma ljute, koliko su vidjeli po ovim slikama makar. Tako je. I imamo dva kao neutralna neka ukusa, ovdje je neka kao kontam piletina, ovdje je neka govedina. Tako da će to biti zanimljivo kako izgleda. Sad šta ćemo da radimo danas s ovime? Danas ćemo Milane da uzmemo 4 papirića, da ih izmešamo i bukvalno šta izvučemo to ćemo morati da pojedemo. Tako je, znači, naravno, 2 ti, 2 ja. Tako je. Pa da vidimo da li ćemo neku ubosti ljutu kombinaciju ili ljutu blagu kombinaciju ili duplo blagu kombinaciju, da će biti jako zanimljivo. Imam osjećaj da ću pojesti obe ljute, Misliš, takav paksuz. Ali mora da se pojede, znači mora pojednemo bar dve činije nudli, očigledno, ili tako? Da. I da vidimo da li ćemo izdržati izazov. Šta misliš ko će da izgubi? Definitivno ja. Ako se sećate prošlog izazova, ja sam debelo izgubio. Tako je, tako da ja se nadam da će mi sledeće biti naklonjena, nećemo mnogo da pričamo o tome. Ajde da počnemo da izlačimo papiriće, da imamo koje nudle da dobije. Može. Ok, drugari, kao što vidite, poređani su od 1 do 4 ove nudle. Tako je. Ovdje u ruci imam 4 ceduljice, sad ćemo ih stavimo ovdje ovako, izmešali smo ih lepo. Tomo, ti imaš prvi čas da izabereš ceduljicu. Ok, sad ću ja da izaberem ovu, ajde ti sad izaberi. I ja ću ovu. Okej. Ajde da vidimo šta smo dobili. Ne, baš me zanima. 2. Ja sam dobio 4. Znači, ova je moja. Tvoja je dvojka, ova ovdje crna. Dobro, znači ova je moja. I da vidimo ovdje što će da bude. 1, brate, ladno. Zajebavaš me. 1. Dobro. Dobro, znači desila se najgora moguća kombinacija. A šta sam rekao? Ali stvarno nije namješteno, vidjeli ste sami. Najgora moguća kombinacija za Tome, ja sam dobio ove lepe ukuse. Tome je dobio 2 smrt ukusa, definitivno smrt ukusa. Brate, ništa. Ne znam kako će ti bude, ovo će biti jako interesantno. Ajde ovo da skuvamo, da dovesemo ovdje pa da probamo i da pojedemo. Jadno moje dupe. Idemo, to su za koji trenutak ćemo samo ovo da skuvamo. U redu, društvo, spremili smo naše nudle. Ja ovdje imam jedne kuvane, jedne kao špagete, mislim su špagete bile, gledali smo po kesama, pošto ne možemo da provalimo, vidjeli smo na kesama šta je šta, pa smo onda od toga tako i napravili. Tomo, ti imaš mega ljute i još mega ljuće, a? Ovo su ljute, a ovo bi trebalo da budu mega ljute. Aha, s čime ćeš prvo da kreneš? Krenut ću prvo sa ljutim. Aha, okej, ajde da ću krenuti sa špagetama, pa ću onda da zalijem na kraju s ovim. Ajde, brate, da se solidarišemo, srećno. Srećno. I javi mi kako je. Hoćeš da probaš, brate? Brate, ja ću prvo ovo moje, pa ću onda tvoje možda kasnije. Ovo moje su ljute, znaš. Ljutkosto je tvoje? Kao habanero, brate. Ko habanero? Da. Znači, kao da je habanero. Ovo moje je također ljuto. Zaista bih lagao kada bih rekao da mi se ne sviđa mi se, ovo je stvarno dobro. Dobro. Ali mi se sviđa, brate, kada napišeš da je ljuto, očekuj da je ljuto, druže. A neko ovo je nešto fušare, brate, stave kao napišu da je ljuto, stvarno nije ljuto ništa. Ovo je onako, slabo, blago ljuto, ali ljuto. Ja se samo bojim sutrašnjeg dana, kako će moj dupe da izdrži ovo. Prošla me jeza, brate, sad je već... Postaje sve teže, vratno što ih više što su teže. Hoće probaš? Ne pomaže uopšte to što su tople, brate. Što da promašam ovdje sa malo hode, brate. Ove moje su jako lepe, jako ukusne zapravo. I ove su moje, znači, ekstremno su ukusne, bez jebancije, znači, ukusne nudle nisam probao, ali su ljute kao đavo. Reci mi, koje su bile cijene ovih nudli? 100, 150, 200, 200. Neću da lažem, i ove su ljute dosta. Što ih više imam, to su gore. Ja sam svoju pojao. Stavljam ovdje. Ja sad to vam polako prelazim na ovu čorbicu. A ti? Sad idu najljuče, ajde vidimo šta kaže. Treba mi vode, brate. To ne mogu ti pomognem. Pogledajte musne samo, ljudi. Ali pazi, ne znojiš to toliko, malo si se crveneo, ali...
Kad sam pojao, brate, sada već kao da sam pojao ljutu papriku, ozbiljno. Ozbiljno? Da. Ajde vidimo kakvi su korejski. Baš me zanima da li su zapravo ljuti korejski, ne? Pazi, s obzirom da mi sada u organizmu mi dosta ljuto. Možda si i navikneš, a? Ili možda ti bude duplo ljuće. Uglavnom kad ješ ljuto, što više ješ ljuto, to je gore i gore. Pazi, ako su ove stvarno ekstremno ljute, mogli bi napraviti izazov, brate, sa njima, samo sa njima onda. I ovo smo bukvalno ovako na blic uzeli, rekao ajde imamo da možemo nešto napravimo od ovoga. Šta kažeš tamo? Ovo nisu ljuto uopšte. Ozbiljno? Ili nosim ljutinu od ovih crnih. Nije valjda da je razočarenje. Da, ali ne mogu da jedem, brate. Bukvalno ne mogu da jedem. Meni je mnogo teško zašto ovo je vruće dosta. A već sam jeo ljuto. Pa, to je to, isto mene to sada. Peče mi jezik mnogo. Što najgore, izgubio sam ukus i ne mogu da kažem da li je ukus ili ne ukus. Ovo je jako lepo kao neka goveđa supa, brate. Mnogo je lepo. O, da, ovo je dobro. Odustajem, nema šanci. Ovo je previše. Hoće da se zamenimo? Ne mogu da jedem, znači, bukvalno pokvaren sam. Je toliko ljuto? Da, brate, znači ne mogu, sad me tek udarilo ljutinu od ovog omleta. Ne verujem. Gde su maramice? Ako smiješ, probaj. Evo ti. Ajde da vidimo šta je ovo korejsko sranje, da li je ovo stvarno toliko ljuto kao što moj brat pokušava da kaže ili zapravo samo troluje. Ajde vidimo kakva je korejska spicy puta 2 nudla. Čekaj da stavim ovdje da možete da skontate šta ko jede. Bez zajebancije, ovo mi je sada kao da jedem morugu, brate. Tako mi je ljuto ustima, brate. Okej, razumijem. Na to dodaj ovo crno što sam pojao. Gadno, uff. To je stvarno voli ljutu hranu, brate. Ovo je mnogo ljuto. To ti kažem, a ja sam pojao još ovu celu, brate. Kad mu udarilo sada, još prvi put, ništa. Drugi zalog je kraj. Da. Ovdje smo svi gospodo gubitnici. Šta je bre ovo koji kurac bre? To ti kažem. Ti si crven, tebi... Ja sam pojao dve, brate, ja sam pojao cijelo ovo, meni je ovo bilo već meni je ovo bilo ukusno, ali bilo ljuto. Ovo je otrov. Trne mi lice. Da, brate, znači stvarno, osjećam se kao da sam pojao morugu, brate. I konstantna pljuvačka, brate. I peče, brate, u stomaku žestoko, brate. Nisi verovao da je to kod njih, priznam. Znaš kad je zadnji put bilo ovako ljuto? Kad su pojeli zlobek s paprikom, brate. Zlobek. Da, ovo me počeo na zlobek. Ovo je ljutina, znači ozbiljna ljutina. Samo što moraš da budeš miran ko bubica kada jedeš, ovo je stvar, ne smiješ da dišeš, ne znaš ništa. Znači, otrov, jebeni otrov. Ja ne znam što stavljaju to, brate, ali ovo je haos. Ljudi, ovo stvarno nije, ne igramo se, ne foliramo, ovo je stvarno nešto... Ne mogu da pričam. Da, meni se sviđa kod Koreanaca ili Kineza, ovo su Koreanci, ali tako? Ovo su korejski. Napisali su 2 puta ljuto, znači očekujte zaista pakao. Ja kad sam ti rekao da mi treba voda, brate, ja sam možda mislio treba mi voda, znači ako sam htio da pojedem ovo, dobro što sam stao. Jer realno da sam pojeo ne bi bilo dobro. Znači ovo, nešto najđe što sam probao u životu. A da nije paprika. A da nije baš paprika, da. Kako ovo neko može da jede? To sad znam kako neko ovo jede, mislim, ja sam ovo pojeo, zašto je stvarno ukusna, ali nije, i ljuta je, ali nije ono Nije ljuće od ove. Ali ja nisam osjetio prvi zalog, ja nisam osjetio zbog ove ljutine. Drugi zalog kad sam krenuo bilo je, samo me sustiglo. Sustiglo je bilo je... Na ovome ćemo da završimo. Zajebali smo se, pičku materinu smo se zajebali. Da, znači nisam očekivao da će korejska hrana gdje piše puta 2 ljuto da bude... Ljudi pričaju da Korejci imaju najljuću hranu na svetu. To stvarno nije normalno. Ovo nije normalno. Ja nisam verovao, ja sam mislio da je neka zajebancija. Ovo je stvarno nešto najljuće što sam probao u životu, ne zajebavam se. A što je najgore, znaš kako je ukusno? Da, ukusno je, da, zaista jeste ukusno, ali nevjerojatno ljuto, nerealno ljuto. Kako bi neko može, ne razumijem kako... Kako ide čovjek poslu WC posle ovoga? Oni su nenormalan narod. Oni su stvarno, Koreja nenormalan narod.
Milane, mislim da je to. Ljudi mogu da me zaprate na šta da jedim Instagram profilu, da mogu zapravo da vide pre svih šta radimo, kako se osjećamo i tako dalje. Koji smo mi sami postali zapravo. A nije, brate, odvikli su se od YouTube. A mi smo htjeli da jedemo Karolinu Reaper na 200.000 sabova. Da, mi smo ugasili kako smo to stigli do 200.000. Moramo se čeličimo. Napišite u komentarima da li smo cave ili nismo cave. Vidimo se u sljedećoj epizodi. Pozdrav. Ćao.